Pri kraju svog toka Po formira široku deltu sa stotinama malih kanala i pet velikih. Po ovom ribolovačkom raju Robert Engel i iskusni vodič Karl-Heinz Just već dve i po decenije vode turiste, pa svaki kutak poznaju kao svoj džep. Bata Ruos, Negotinac, koji drži veliku prodavnicu ribolovnog pribora u Sengalenu u Švajcarskoj i često peca u severnoj Italiji, poveo je ovog jutra svog prijatelja Kristofa da mu pokaže kako se na pou som i smuđ love varaličarenjem. Veliki šedovi i vobleri su spremni i nova potraga za kapitalcima može da počne. Wir driften langsam 20 Meter weit vom Ufer weg, werfen das Ufer an. Es ist auch die Schattenseite. Wir probieren ein bisschen auf Wels und Zander. Die Chancen stehen eigentlich sehr gut bei diesem Wetter. Kristof i Bata iz zabačaja u zabačaj menjaju način vođenja varalica, ne bi li pronašli prezentaciju na koju će predatori reagovati. Robert daljinskim upravljačem pokreće električni motor, držeći čamac uvek u najboljem položaju. I najzad. Jak udarac, zujanje dobro pritegnute kočnice i savijanje štapa velike težine bacanja nedvosmisleno ukazuju da je wobler vođen tik ispod površine uzela krupna riba. Posle 20 minuta borbe, Son više ne pravi duge begove, već se uglavnom vrti oko čamca. Kristof sluša savete koje mu trojica iskusnih ribolovaca daju i sprečava Soma da krene pod plovilo. Agrdosija sada već počinje da pokazuje znake umora i sve se više odvaja od dna. Schöner Fisch. Braucht man Muckis dafür, hä? Steht. Kada se Som u punoj dužini pojavio na površini, čak ni profesionalcima koji su mnogo puta bili u sličnim situacijama, nije bilo svejedno. Ni na pou se ovolike ribe ne love svakog dana, pogotovo ne na varalicu. Ušto je lep jedan.
50 cm Shedrap. Für diese Bedienung ein perfekter Wobbler, haben wir jetzt gesehen. Ans Ufer werfen, ins Tiefe ziehen, kann man wie ein Blitz. Zbog ovakvog trofeja, hiljade ribolovaca iz velikog dela Evrope dolaze na najveću italijansku reku, a oni najsrećniji i najveštiji i ostvare svoj san. Mi smo prezadovoljni. Ekspedicija nam je počela na najbolji mogući način. Woo!